U orkestru smo 11 članova, na koncertu ćemo da nastupimo 8 članova. Spremali smo se posle turneje iz Lisabona svakog dana i predstavit ćemo se na koncertu tačkom Kulturi narodnih melodija. Svako ima solo tačku, svaki instrument ima solo tačku. Orkestar Doma kulture, po svemu sudeći, čini dosta mladih. Koji su instrumenti zastupljeni? U orkestru imamo dve violine, jednu tamburu, frule i klarinet i harmonika, naravno. I ritam sekcija u kojoj spadaju bubnjevi, bas i ritam gitara. Tako imamo i orkestarske probe koje su pre probe s ansamblom. I tu vežbamo svaku koreografiju posebno da bude to što bolje izvedeno na sceni.